Ajde, ajde namo. Evo tako, ajde. Ajde. Bravo. A zašto ne ripneš na glava? A na mnogo resno na glava. A ripo na glava nek se plaši? Pa gledam riba doma просто. Ajde. Nemoj taka. Ne može da se kači. Ajde tu da se na bomba. Ajde mi se goj. Iđe da ruka da ne. Mario, ajde ripni za glava prije. A, Idemo! abe ne, od tuka vidi go. Je, Viktor, nemoj taka, nek ćemo prepoći. Prima po poslu. Nego, zavole to nego udri na koleno, pa da mu se snijeli, male da.